Utakmice se nižu, teške za nas i sad ulazimo u ritam igranja svaka 3 dana i skoro da su pa sve u gostima, tako da to još dodatno stavlja pred nas jedan poseban zadatak. Međutim, mi smo u dobrom momentu što se tiče psihologije. U pobedničkoj seriji imamo 3 vezane pobede do sada, od toga 2 na teškim gostovanjima, tradicionalno teškim, gde Zvezda prošle godine nije uspela da pobedi. Nastavlja se taj niz, gostujemo u Kuli, koja jeste jedno ne samo tradicionalno teško gostovanje, već i tradicionalno težak protivnik za Zvezdu, koji je uspevao i na Marakani da otkine bodove. Dakle, mi smo motivisani kao i uvek, bez obzira na poštovanje prema Kuli koje postoji, naravno, jer i oni se nalaze u jednom delikatnom trenutku promena trenera koja je usledila sada, koja obično ima jedan pozitivan efekt na grupu. Mi smo motivisani, dakle, željni da uz bodove koje jurimo prikažemo i bolju igru nego što je to bilo u Kragujevcu. Spremni smo uglavnom svi zdravi, osim Dimitrijevića, na kojeg još ovaj put nećemo moći da računamo. Ja se nadam da će on već biti u konkurenciji za sastav od nedeljnog treninga, dakle od ponedeljka će biti u takmičarskoj grupi. Ostali momci su spremni, osim naravno Asamo i Babalja koji nam se priključuju takođe u ponedeljak. Teški gostovanja za nas, sigurno da nas očekuje jedna teška utakmica i ništa, da ćemo sve od sebe da nastavimo taj pobednički niz koji nam dosta znači i sutra uz podršku navijača doći do nove pobjede. Da li vas uopšte motiviše činjenica jer igrače na prethodnoj utakmici za utakmicu sa Zvezdom? Neke stvari stoje fiksne, to je da je Kula uvek teško gostovanje za Zvezdu i kao druga stvar da Zvezda uvek ide u Kulu da pobedi. Bez obzira na sastav Crvene Zvezde i bez obzira na sastav Hajduka iz Kule. Prema tome, to su neke stvari koje se ne menjaju. Najprostije pitanje, najlogičnije, opet ne menja ništa ni u našoj pripremi utakmice. Da li to nas nešto dodatno motiviše? Pa ne. Nas motivišu 3 boda, mi idemo tamo po bodove. Mi vrlo dobro znamo koji je naš put. U ovom trenutku taj put prolazi kroz Kulu. Potpuno mi je svejedno u kakvom će sastavu istrčati Hajduk iz Kule. Ako su oni pronašli računicu u tome da odmore igrače protiv Partizana, smatraju da ta utakmica nije bitna, da je bitna ova, to je njihova stvar. Što se mene tiče, meni je potpuno svejedno u kom će sastavu Hajduk iz Kule istrčati. Mi smo spremni za ovu utakmicu i idemo u Kulu da pobedimo. Izvoli. Slažem se, sigurno da je zdrava konkurencija uvek dobra u jednom timu i sigurno da svaki igrač i onaj koji je u drugom planu u tom trenutku mora da radi jako jer konkurencija je jaka i vrlo brzo može ući u tim, tako da mislim da je konkurencija vrlo dobra po timu. Ja pamtim Kulu i gostovanje u Kuli po jednom detalju koji sam video i koji nikad neću zaboraviti, da od skretanja sa autoputa i od prolaska tamo kroz Vrbas, kad sam posljednji put sa Crvenom Zvezdom bio u Kuli, to je bio maj mesec 2008. godine, su ljudi peške išli duž puta polako i išli na stadion. To je neverovatno, u pitanju su distance od, ne znam, 10-15 kilometara. Taj entuzijazam ne može da se zabrani i ti ljudi će svakako doći. Ne znam, ne razumem se u te kazne i u propise, naročito ne u te nove. Očigledno se i to menja svake sezone. Zvezda će sigurno imati podršku navijača u Kuli. Da li će oni biti organizovani, neorganizovani, da li će ulaziti po 1, po 2, po 3 na ovu ili onu tribinu. Zvezda ima veliki broj obožavalaca u tom kraju i ne samo iz tog regiona, nego i šire ljudi dolaze i doći da gledaju Zvezdu. Siguran sam da će svaki čovek kome je Zvezda u srcu pronaći način da uđe na stadion, da ne ugrozi nikoga i ništa i da nijednu kaznu ne dovede u pitanje, ali sam siguran isto tako da će na stadionu u Kuli Zvezda imati veću podršku od Hajduka. Svaki čovjek koji se ikad u svom životu bavio sportom, pa makar rekreativno, zna da se takve vrste nesporazuma izglede neposredno posle u slačionici već. Prema tome, to se dešava, to nije lepo kad se desi, ali to može, naročito ukoliko imate dobru konkurenciju i zdrav režim rada na treningu, to isto može negde donekle da se razume. Oni su dobili kaznu, prihvatili je naravno kao pravi profesionalci,
rade odvojeno pod neposrednom komandom Bate Radulovića, našeg kondicionog trenera, i ja sam tu u svakom njihovom terminu treninga. Oni rade dobro i pokazuju da imaju veliku želju da se priključe ponovo prvom timu. Oni će ponovo biti u prvom timu u ponedeljak u 10 sati na treningu. Život se nastavlja, idemo dalje. Naš cilj nije da jurimo veštice i da upiramo prstom u nekoga, da okrivljujemo nekoga za nešto. Naš cilj je da napredujemo kao grupa, da napredujemo kao tim u svakom pogledu, i u pogledu igre, i u pogledu zajedništva, i u pogledu izgradnje timskog duha, jer na kraju krajeva to su parametri koji vam na kraju sezone donose veliku radost, a za nas je radost osvajanje prvenstva. Nemam dilemu, imamo dosta veliki fond igrača sada. Uspeli smo da pojačamo konkurenciju pred kraj prelaznog roka. To su sve momci koji su se vrlo brzo integrisali, koji su počeli da nam donose konkretnu neku vrednost njihovu i konkretno nešto što nismo imali. Imamo veliku bazu, veću bazu igrača. Imamo zgusnut raspored, kao što znate. U naredne 2 nedelje očekuje nas 5 utakmica, od kojih 4 igramo u gostima. I rotacije koje ćemo primenjivati su minimalne, a odnose se pre svega na nivo energije kod igrača, odnosno njihovu sposobnost da ponavljaju velike napore od 3 dana. Dakle, uvek će biti poneko malo osveženje, ali okosnica je tu.